Sandra Nikolić potvrdila je da je u drugom stanju. Kako je objasnila, drugo stanje ju je učinilo najsrećnijom ženom na svetu, pa je posvećena samo lepim stvarima koje čekaju, iako je nedavno raskinula sa emotivnim partnerom Filipom Carem, čije dete i čeka. Istine, ja sam trudna i nosim devojčicu. To je trenutno ceo moj svet. Apsolutno me niko i ništa ne interesuje sem nje. Trenutno razmišljam o tome kako da opremim bebicinu sobu i to je sve što u ovom trenutku mogu da kažem. Molim vas za razumevanje i privatnost, rekla je emotivna Nikolićeva. Podsjetimo, lepa trudnica nedavno je napustila verenika Filipa Cara i vratila se u Beograd kako bi našla mir i sklonila se od problema koje su imali tokom zajedničkog života.